Augusta. Sad ovako idemo. Idemo kod Vukosava Bojovića. Laptop je spreman, da. Sad da vidimo da će da upali, pošto nije registrovan već 8. mesec. Upario je. Hajde. Izvolite, uđite unutra. Pošto je gospodin Vukadin, mislim, malo pravo, to je ime pravo njegovo, Vuk Bojović, rođen u Crnoj Gori, on je naš čovek, ipak je toliko dugo ovde u Beogradu, tako da će biti persona grata. Neće da završi kao Ankica Vojvodić, da bude izbačen iz Beograda, ali ja ću da mu ponesem ovu potvrdu da je on persona grata. Ajmo. Ne biste sad bili tu da Radmila Krustanović je htjela da vas pomeri odavde. Vi kako su dobri. Ogledi uživaju ovde. Uživaju. Radmila Krustanović je htjela zgrade, tržni centar da napravi ovde. I vi uživajte, devojke. Dobar dan. Jessica Devela. Jesi spremio za posao, jeli? Kako je? I da hranim životinje. I da hranim životinje i da čistiš. Ne treba da hranim životinje. Malo i da čistiš. Ajde, sedite malo da se dogovorimo. Da. Pošto je moja žena iz Crne Gore, ona je persona grata. Ja vam uručujem, mislim da ste vi ovde u Srbiji persona grata. Pošto ste rođeni u Crnoj Gori. Jao, jebem ti, nije valjda ova nota, nije. Nije nota, pa zašto? Vi ste ovde omiljena osoba u Srbiji i u Beogradu. Ja sam rekao persona grata. Da, grata. A Ankica je persona non grata. Ankica je dobila pedalu. Jeli? Da. Kad bih rekao Vukosav Bojović, pravo ime je Vukosav Bojović. Vukosav, pravo, jasne. Vuče, rođeni ste... Mesto je Zimnica. Zminica. Zato što je greškom napravljeno. To ću da gledam u YouTube da prepravim u stvari, pa jel? Da. Zato što je to glupo, mislim da postoji ta greška. Zove se Zminica. Da. I na Durmitoru, je li tako? Jeste. Ali tu nisam rođen, tu sam odrastao. Rođen sam nekotično sasvim u Pljevljima. U Pljevljima? Da, otac mi je bio na službi i nećeš verovati da sam rođen u hramu nauke, u školi. Otac mi je bio učitelj. I na tom malom Bardašcu, onako, bila je škola i crkva. Ja sam rođen u školi, sutra dan ili preksutra krstili su me odmah. Jer već, Boga mi, tada je bilo dosta diskutabilno, će li biti krštavanja. Da, ja sam ovdje isto krštan krstan. Da. Ali tajno. Tajno. Tamo bilo tajno. Ne, nije bilo tajno. Tada je još bilo javno, ali vrlo brzo su ukinuli krštenja, tako da mnogo ne krsta ima tim prostorima. Što se evo pokazuje i dan danas prilikom priznavanja Kosova, naravno. Da. A jeste se sretali sa životinjama i na Durmitoru, u stvari, dok ste odrastali, u stvari? Kako ne, Pa, ja mislim... Koja je tad bila životinja? Ja mislim da od tada datira ta ljubav. Pa nisam ja imao velike izbore, recimo. Uopšte kod Slovena je kultna životinja vuk. I, naravno, u tim krajevima gde sam ja rođen, tamo su davala su takva imena, mnoga imena, veliki broj imena, možda najveći broj imena, imaju u osnovi vuk, eto Vukosav, pa Vukadin, pa Vukašin, pa Vukoman. Vukoje. Pa Vukoje. Yes. Pa od Vukoja je dobila ime i Vukojebina, eto recimo. Čekaj, zani. Pa Vuko, pa Vuk, pa yes. Eto tako. A što ste izjavili da ste se rodili
kao ovca, kum bi vas krstio Vukica? Pa ne, ne bi, nego bi mi dao ime ovca, ali zato već sam pokazivao posle rođenja odmah da sam... Borilačke veštine. Borilačke veštine i zato sam dobio ime. Vuk. Da, jedno od tih, pa posle su mi skratili to. Posle sam je pokazivao narav, Vučiju, verovatno. I... Bože, ova žirafa je došla kao da je poslao Dragan Marković Palma. Jel vam ovo isto omiljena životinja? Dušaj, Karamela, nemojte da se sa žirafama... Ovih dana ne mogu da živim od novinara i od te žirafe. To je takva jedna stupidnost. I dokaz da u ovoj zemlji... Čekajte, da li je apsolutno... moguće, da, izvinite što vas prekidam, da li je moguće da u skupštini raspravljaju, mislim, o žirafi? Ne, pa da, pa eto moguće, takva nam je skupština. Pa čekajte, ali nikada nisu raspravljali... Evo, pogledajte, sad uzmem novine, evo, i pogledajte. Ovo je duhovito. Ovo je hit. Duhovito, jeste, i duhovito. Evo, ovaj, ja se smejem tome, sad zatekli ste me ovde na mestu. Da. Da, pa, to sam prvisavao. Da bome. Ali, zaticanje, kako ne? Najbolje zaticanje. Svuda u normalnom svetu, mi nismo normalni, da? Države odvajaju mnogo velike pare za zoološke vrtove. Znači, to su milioni, normalno. To su milioni dolara ili milione... Da li se mi raspravio, mislim, to u skupštini? Eura, da bome. A on je sve to napravio sam, on je veliki entuzijasta, on je veliki pregalac, sve to napravio sam. I nekomu je, verovatno je on i zatražio nešto, da bi još to doradio, da bi malo predao to glamuru i tako. I oni su mu odobrili mrtvih 250.000 eura, to nije ništa. A onda je neko okrenuo tezu da su te pare za žirafu. Da žirafa košta 250.000, samo trenutak. Žirafa ni blizu ne košta toliko. Znači, pa ona košta jedno 25.000 mužjak. Ženka košta možda jedno 40.000. Pa nije niko uzeo procenat. Pa nije to on uopšte za žirafu, to je za kompletan turizam i za zoološki vrt i možda za nešto drugo. A oni su... Znači, nema kuluara, nema kancelarije, ljudi ne rade. Samo raspravljaju o žirafi i o Draganu Markoviću Palmi. Onda su našli statističari. Pa su koliko bi dece moglo, dečijih dodataka, pa koliko bi moglo dece da ode na letovanje, pa koliko bi penzionerima. Znači, se računa to da ogade Dragana Markovića Palme kod naroda. Međutim, mislim da neće uspeti, njegova dela su prevazilaze sve te budalaštine i te priče. Da, da, da. Ali smatrate da uopšte treba Jagodini, mislim, zoološki vrt, pored ovakvog zoološkog vrta koji je fenomenalan u Beogradu? Postoji jedna preporuka UNESCO-a zbog ovog globalnog otopljenja, zbog toga što sa lica zemlje nestaju bezbrojne životinske vrste i biljne, naravno, postoji preporuka da svi gradovi, uglavnom, naročito veći gradovi, a Jagodina je ipak jedan prilično velik grad, treba da imaju zoološke vrtove, botaničke bašte i banke gena. Da taj potencijal sačuvaju. Dragan Marković je imao sluha, on je to osetio. Prvo su ga svi gledali sumnjičavo, ali on je, zahvaljujući tom zoološkom vrtu, zahvaljujući Aqualandu, napravio od Jagodine jedan turistički centar Srbije. Ovdje ste otišli za Beograd da studirate, upisali ste likovnu akademiju. Da. Odsek vajarstva. Jeste. Tako. Jeste. Kažu da ste uradili, izvajali oko 30, je to tačno? Ja mislim 26 da sam napravio. 26, da. Spomenika koji su bili širom one velike Jugoslavije. Bilo ih je čak i u Bosni, u Banja Luci, ne znam. Ne mogu više ni da se setim gde. I Boga mi, do skora ih je bilo. Sad, naravno, mi smo narod koji, od koga počinje sve. Znači, kad jedna garnitura dođe na vlast, oni sve prethodno ono što je bilo zbrišu. I onda se počinje uvek od početka. I tako su trasirali put i budućim pokolenjima. Evo, snimajte ovu žirafu malo, ona je mnogo zanimljiva. Tako da će i ovi u buduće raditi. Tako da će i njihovi spomenici, ako ih bude,
biti verovatno anulirani od strane nekog drugog. To nije dobro. A što je bilo, Vuče, sa onom sa skulpturom koju ste vi radili, nestala je? To je bilo kada? Sigurno bila dobra skulptura. Šalim se. A každa je nestala koju ste pa radili? Bila je nestala, to je negde ovde u Cetinskoj ulici, Dragan Kovačević, to je tamo škola za decu sa oštećenim vidom. I ispred je ta. To je možda jedna od zadnjih koju sam napravio, ali mnogih bi se odrekao, ali je bilo sjajnih skulptura. Znam da sam velike komplimente dobijao i afirmisao sam se, bio tu, tako da od posla nisam mogao da živim normalno. A mene to nije zanimalo, novac me nije zanimao, inače da me zanimao novac, ja sam mogao biti jedan od najbogatijih Beograđana, da bome. A radite sada, Vuče, radite? Sad ne radim, sad sam... Vajate, ne? Ne, sad sam ovde zato što nemam gde da vajam. I došao sam ovde privremeno na jedno 4 godine da ovo stavim na svoje noge, pa da onda mi se grad oduži na neki način da mi da neki prostor pod istim uslovima kao i drugima. Da. Međutim, grad to nije uradio i ja ostadok ovde 23 godine. I nemam prostora. 86. ste, ali tako upravo? Jeste, od 86. Ali da sam imao da vajam, bio bih mnogo poznatiji kao vajar nego kao direktor zoološkog vrta. Došli ste na upravničko mesto 1. maja. Jeste. Tako? No, došao sam nešto... Sa praznik rada. Da, da. Pa odlično. Jeste, došao sam nešto malo ja ranije i već sam držao konce u svojim rukama, ali sam zvanično 1. maja prijavljen. Bio sam ranije izabran, pa sam hteo da završim poslove u bivšoj kući, jer i tamo sam bio direktor. I da kažemo, zašto sam ja došao? Ja sam u stvari došao da hrane životinje, da čistim ovde, vi ste me zvali da pomogne. Pa Karamela, ne može to tako, ja jesam zvao, ali ne može. Hraniti životinje treba... Sa ljubavlju ću da ih hranim. Ja znam sa ljubavlju. Naravno sa ljubavlju, ali mora prvo da se prođe hijerarhija, mora malo da se i metlica uzme u ruke, pa da se malo čisti, pa da se malo kod kontejnera da se tamo ubacuje. Nema problema, pa hoću sve što radim. Ne može tako kao maneken. Kakav maneken, ovo je radna uniforma, sam isto čista. Opere se, pa se isprlja. Sad će moji radnici dobiju kompleks kad vide tako lepu uniformu, reći će zašto mi nemamo ovakvu uniformu. Dobro, čiste. E, Vuče, vi ste napravili zaista jedini upravnik zoološkog vrta koji je stvarno postigao neverovatno uspeh što se tiče kvaliteta održavanja ovih životinja, zaista sređen zoološki vrt do perfekcije, kao u stvari evropski zoološki vrt. Dobro, mladi ljudi i ne znaju, znači oni koji nisu savremenici pa ne znaju šta je bilo. Pa vi ste mnogo toga uložili, sebe ste... Ne, ovo je bilo jedno smrdište, kao deponija u Vinči. Znači, to je bilo strašno, pa dobro, znaju ovi stari. Ovi mlađi ne znaju. Pa znamo i mi mlađi, Vuče. Znači... Nemojte, znaju međutim, oni stari i međutim, mi mlađi. Međutim, i mlađi, jeste. Ali ovo je jedna mnogo ozbiljnija... Mi smo napravili jednu mnogo kulturnu instituciju, možda i najkulturniju u Srbiji. Ovde se dešavala čuda, ovde snimali filmovi veliki, pa jedan među njima je bio i Underground. Underground, vi ste čak životinje Ne, i Underground je počeo, recimo, upravo sa zoološkim vrtom. I bio je sigurno zamajac koji je pokrenuo taj film i odmah zainteresovao ljude, onda su sa pažnjom gledali. Napravili smo, ja mislim, više od 2 sata materijala, fenomenalnog. Nažalost, tako to biva, u film je ušlo, ne znam, minut, dva, tri, ne znam nija koliko, ne sećam se više. Ali, recimo, tu je bilo, više je ušlo, naravno. Mnoge životinje odavde igrale su. Pa, evo, ove guske su, one bele. To je uspomena na Underground. Jer isto kao što sada pričaju o palmi i o žirafi, tako su pričali da smo Kusturica i ja za velike pare doneli odluku
da životinje stavljamo u njih eksploziv i da ih dižemo u vazduh i tako dalje. A mi smo ih zaista mazali nekim kečapom i onda se, ja ne znam, gledao si kako snima film. Ima nešto pa napravi puf. Znači ne čuje se detonacije. A to je pirotehnika. Pirotehnika. Oni posle to dodaju tamo. Ljudi u principu ne znaju kako to. I onda su dolazili zlonamerni ljudi da skidaju taj kečap sa trave, da nose negde u laboratorije, da se prave analize, da vide, da optuže Kusturicu i mene, da smo zločinci. I ja sam onda doveo te guske da vide da su one sve žive. Da nijednoj pero nije falilo. Eto tako. Doveli ste guske gusanima i guskama da vide da su žive. Da su žive, jesno. Naravno, tu je i Petar Lalović, jedan njegov kultni film, pa je igrani film, Ptice koje ne polete. Ima tu i glumaca. Koji su glumili u tom filmu i tako dalje. Znači, mnogi umetnici, vajari, slikari, dolazili su ovde da slikaju motive, da slikaju neke životinje pa da ih posle vajaju, grafičari, mnogi pesnici su opevali Zoološki vrt, mnogi kompozitori su na te njihove reči komponovali muziku i tako. Recimo na Borina Čorva, Belo medvedu, bela mečka, raduje se bela mečka, Bojović joj našo dečka i ne znam tako. Da, to je super, super, Bora Čorba, jel? Da, bome, i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je jedna mnogo ozbiljna institucija. Naravno, mi nismo imali para, jer nama, mi smo bili državni vrt, kome država nije davala ni jedan jedini dinar. Jeste, a kako ste u vreme hiperinflacije, karta je bila... 5 biliona dinara. Vidiš, ti to znaš, bre. Pa normalno znam. Pa ja sam pismeni zabavljač, nisam nepismeni. Slušaj, to je... A pritom ne čitam. Da. Laptop nam neće trebati. Ne treba nam. Pa to je samo foliraža. Foliraža, da. Se folira malo. Pazi, u jednom trenutku, to je neshvatljivo. 5 biliona. Ljudi ne znaju šta je 5 biliona. Kad sednu pa razmisle šta je 5... Šta je milijarda? Recimo, pročitao sam negde da su studenti na nekom američkom univerzitetu, Yale-u ili Harvardu, izračunali putem kompjutera koliko bi trebalo čoveku da broji od 1 do milijardu. Znači, da izgovara svaku cifru. Neće mi verovati da je to nešto oko 380 i nešto godina. Znači, jedno 10, 15 ili ne znam koliko generacija bi moralo da nastavlja da broji. Ne bi izbrojao. A je bilo posetilo? To je milijarda. Sad ću da ti ispričam. A ovo su bilioni. Znači, i zvoni telefon, alo, Zoološki vrt, kažem da, jel radite? Kažem, radimo, naravno. Recite mi kolika je cena ulaznice. Ja se kažem, izvinjavam, meni je neprijatno da tu cifru kažem, ja to ne mogu. Recite, ne mogu, i ja spustim slušalicu, zaista. A to je bilo 60 feninga, recimo, od prilike. I 5 puta dnevno se menjao kurs. I te pare propadaju, ja sam to držao u jednom ćošku tih paruljina i kupao se kao Baja Patak u tom novcu i tako. I ja kažem mojim radnicima, kupujte nešto, pa kažem, nema šta direktor, jer su prodavci povukli svu robu. Kako nema, kažem, ima kamen, ima cigla, ima šljunak, ima pesak, to kupujte, kažem, jednom propada novac i oni počnu da kupuju. E sada, ja to objavim veliki crno, ne, da, jednog dana dolazi, napravim cenovnik da ciglama naplaćujem ulaz, pošto ljudi nemaju para, jer je karta bila 5 biliona i meni kaže moja saradnica, znate li direktor, kaže pošto je cigla? Ne, kažem, pošto 2 biliona, pazi, jedna cigla 2 biliona. Da. I kažem, ajde, kupujte cigle. I oni počnu, deca, da kradu na gradilištima cigle, roditelji u gepeku donose, dolaze cele porodice, kod mene se cigle gomilaju, ja ih nosim dole i od tih cigala ja sam napravio jedan zid od 100 i nešto metara dole. Majke mi, da. Rešio funkcionalni deo vrta i estetski deo vrta, to tamo gde je bebi zoo vrt. Ceo svet je o tome pisao. Znači, bilo je ovako... A ste imali za hranu, u stvari, tada za životinje? Ja sam imao za hranu. Dolazili su moj kolega iz Beča. On je skupio 1 000 000 šilinga i poslao mi ceo jedan šleper
pun hrane za životinje, poslao mi grejalica, poslao mi anestetika, poslao mi lekova. Da, da, da. Tako da sam mu, evo i ovom prilikom, zahvalan. Naravno. Kako se gospodin zove? Zove se Helmut Pechlaner. On je direktor vrta u Šembrunu. Pozdrav. Naravno, nedobro namerni ljudi ovde izjavili su da je to vrhunac cinizma, da zapad šalje životinjama, a neće ljudima, što nije tačno, jer sam ja bio na granici, mislim da je za Foču jedan kamion otišao, jedan otišao negde na Kosovo, ovaj došao ovde, i tako, i tako dalje. Sam vidio i malu žirafu, evo, evo je. Ne, to je zebra mala. Zebra, zebra, pardon. Da, ona se rodila, ona ima možda, možda jedno 5 ili 6 dana, tako. 5 ili 6 dana? Da, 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 da. Kako je lepa ona, vidi kako je lepa. Evo, tata hoće da pravi drugu zebricu. Jeste. Pa da ne bude dosadno. Pa da ne bude ovoj malo i dosadno, ali bojim se da mala ne strada u toj besomučnoj trci. Idemo od sada da radim. E sad, ali da vas pitam, usput ćemo pričati malo o ulicama. Ili još uvek postoje ulica? Ajmo da ispričamo ovde o ulicama, pa ću ja sada. Ja ću dovesti poslovođu. Ne mogu ja da ti dajem poslove. Poslovođa će tebi da daje poslove. Pa da, tako vi ste. E, jel postoje ulice poznatih? Postoje. Recimo. Evo, ovo je bulevar Duška Kovačevića. Drugo, ima osnivača vrta Vlade Ilića. On ima svoj prospekt. Taj seče bulevar. A trener Partizana? Trener Partizana, on ima, nismo još postavili ulicu, nije još napisano, on se zove Vujošević. Onda ima, ima zanimljivih ljudi, ima recimo Cepterov avenija, oni su meni kupili žirafe. Ima ulica Nika Aničića, odnosno avenije, odnosno trg Nika Aničića. To je čovek koji mi je kupio vele lavove, koji mi je kupio geparde. Recimo, ima ovde i ulica makedonskih konobara. Ja? Ja, jeste. Ima ulica, ima Monikin tesnac, recimo. Monikin tesnac, po to morate da mi pokažete. Jeste, Monikin tesnac. Jel ovalan? Ovalan je, jeste. Znači, George Bush čim dođe u Srbiju? Ne, ne, kad bude, ne George Bush, nego Clinton. Clinton, da. Kad hoćete da prođete kroz Monikin tesnac, morate da se sagnete. I, naravno, tamo vas čeka Impeachment Square. Impeachment Square? Square, da vome. Ima mnogo zanimljivih. Ima ulica doktora Dušana Stanojevića, čoveka koji je, ima Borin Ćorsokak. Bore Čorbe. Ili Bore Čorbe, pa dobro, Bora zaslužena. Ćorsokak. Ima, recimo, Jovino Sokače, jednog novinara. Ovdašnjeg Sokače je ovoliko u dubinu, ovoliko u širinu. Eto, to je. I to je pored WC-a direktno i kad nekog potera, ako ne stigne da uđe u WC, on to odradi u Jovinom Sokačetu. U Jovinom? Da. To je super, super. Da. Jako mi se dopada. Dopada mi se nazivi. Ima, naravno, bivšeg projektanta, to je Aleksandar Krstić, sadašnjeg projektanta Igora Marića, ima staza Beogradskog maratona, ima direktori, svi prethodni, uglavnom imaju svoje ulice koji su bili od osnivanja Zoološkog vrta pa do danas. Ja mesto da zaboravim, ima forum Vuka Bojovića. Znači, ja imam forum, da. Dobro. To su hteli tako, šta da radimo. Ja sam se opirao, međutim nije. Vrt je star 72 godine. 72 godine. Osnovan je na Petrovdan 12. jula 36. godine. 36. Znači, od 36. godine postoji. Od 36. jeste. A Vuče, jer tačno da naša majka Jovanka izjavila... Ja ga poslala, kaže, u Beograd da studira, on, kaže, čuva životinje, mogo, kaže, to da radi. A kad je to bilo, kom to periodu, ona je rekla kad ste vi završili likovnu akademiju? A, pa ja sam završio likovnu akademiju, pa sam ja posle likovne akademije, posle dugo godina... Kad ste vi postali upravnik, je li tako? Postao sam upravnik, kad sam postao upravnik, ona kaže, šta ti to, majka kao majka, verovatno je žudela da joj sin bude nešto drugo. I kad je čula direktor Zoološkog vrta, da, pravnik, doktor, inženjer, recimo, i tako. Onda je rekla, teško meni, kaže, ja ga školovak toliko godina, jer moja škola je mnogo dugo trajala,
kaže da čuva životinje po Beogradu, a to je mogao da radi i ovde. Bili ste direktor i trgovačke škole? Više trgovačke škole, da. Ovo je za Bijeljinu, je li tako? Da, da. Nekad sam bio, imao centar za vanredno studiranje u Brčkom. U Brčkom, pa sam imao centar za vanredno studiranje u Tuzli. Pa sam imao centar za vanredno studiranje u Doboju. I centar za vanredno studiranje u Sarajevu. Znači, dok smo imali veliku Jugoslaviju, ja sam bio direktor te škole i tako smo lepo živjeli. Sad, sudbinu mojih studenata, ne znam kakva je. Kažu da to ne zaboravim da vas pitam. Kažu da ste potomak Marka Kraljevića. Marka Kraljevića, jeste. Jako zanimljivo, kako mislim. Je li to stvarno ili... Ne, u stvari, u tom kraju odakle sam ja, tu postoji ona narodna pesma o kralju Vukašinu i o vojvodi Momčilu, onom krilatom konju. Ti si zapamtio to u školi što Momčilu do kolena bilo, Vukašinu po zemlji se vuče. Zašto je Vidosava ostavila Momčila i pošla za Vukašina? Ali naravno, majka Marka Kraljevića je bila Jevrosima, sestra Momčilova, sa kojom se oženio na kraju Vukašin. I naravno, mi smo u jednoj televizijskoj emisiji ovde tražili poreklo, da li sam ja potomak Kraljevića Marka i tako. I to je bilo jedno 40 emisija na tu temu. Tako da smo doveli ljude do sijanja i dan danas kad odem u neki grad u Srbiji, neko me zaustavi i kaže, oprostite, da li bi bili ljubazni i kažete, jeste vi potomak Kraljevića Marka? Da, da, da. Po legendi, ujčevina Marka Kraljevića odatle, pretpostavljam da mi je neka rođaka bila Jevrosima. Pa normalno. Pa normalno. Pa normalno. E, sad ovaj, Globetrotter ste s pedigreom. Šta je to? Globetrotter je putnik koji stalno voli da putuje. Da. Da objasnimo ljudima, da, u pravosti. Da. Znači, volite da putujete, obišli ste dosta kontinenta, jel? Pa jesam, ali ja ne putujem tamo gde drugi putuju. To je razlika moja. Ja zavidim mnogo Marku Polu. Ja sam mnogo prošao tamo nekih bespuća. Recimo, ponosan sam strašno što sam bio na Kamčatki, na Čukotki, na Tajmiru, na Altaju. Jeste, gde nema civilizacije, gde... divljina, volim da uživam. I koje vam se mesto najviše, recimo, koji kontinent vam se dopada, ne znam, država? Pa nisam bio u Južnoj Americi. Ne, nisam bio u Južnoj Americi, ali bez sumnje mene pleni Azija. Tu ima svega. I stepe, i tundre, i tajge, i zime, i leta, i toplog, i pustinje, i lepih reka, velikih jezera. To je za mene. I čudnih i neobičnih egzemplara iz njihove faune, što otprilike ne znam da li ima na nekom kontinentu. Pa ima, kad se uzmu i ptice i reptili, ima ih i u Australiji, ima ih i u Africi, ima ih i u Južnoj Americi. Ali evo, poslednja stvar gde sam bio sam na Altaju, to je na granici Mongolije, Kazahstana i Rusije. Pa sam malo bio i u Mongoliji, u Kazahstanu sam bio ranije i fasciniran sam. Sam verovao da moj zavičaj, znači selo Zminice koje se nalazi tamo gde se završava sistem Sinjajevine i počinje masiv Durmitora, koje je veoma idilično, mislio sam da je najlepše na svetu. Ono jeste pa je lepo, ali ovde je sve to još veće, još glamuroznije, još surovije, još okrutnije. Tako da to pleni i ja u tom uživam. Eto. Kakav je Vuk ovako privat? Privatno. Kakav je za decu, kakav je uopšte? Dece imam, dece... Četvoro, jeste. Su živi i zdravi. Pitala me jedna novinarka, kaže, privatno, što vas interesuje, kažem, privatno? Pa kaže, pa ja kažem i ne idem kući. Pa kaže, ba recite mi koliko dece imate. Evo kažem, ajde to ću vam reći. 4 puta sam došao kući i ogradio 4 deteta i eto tako. Jel kaže da živite kao Gandhi?
pa živim kao Gandhi. Jednodnevno jedete, pa često zaspite i u stolici, ali jednom gledate dnevnik. Pa dnevnik odgledam i obično prvi deo vidim, onaj drugi deo zaspem. Ali smara onda... to malo. Ne volite politička dešavanja? Ne, politička, ne, ona me zabavljaju. Da. Volim da gledam Skupštinu. Je li to najbolji show program za sada? Ja mislim, to je na uštrb pozorišta. Više niko ne ide u pozorišta ili retki pa ljudi idu. Nema razloga. Imamo sve. Imamo Glembajeve, imamo sve. Nušića, ožalošćena porodica. Nema nekako ne liči to. Imamo i dinastije. Ako, ima... To... Ali to kad prođemo automobilom, onda vidimo... Pa ljubavne afere, kao španska serija. Kao španska serija, jasno. Pa je bilo pre neki dan onako kao španska serija mi je bila super. Bilo je ono, sa dobrim glumcima, ono, o ljubavima i tako. Da, o seksu i tako. Vole, vole oni. Čekaj, pa normalno je to. Mislim da je apostrofiran bio čak oralni seks, da je on bio ovako u prvom planu. Pa dobro, ljubav, seks... Popularisanje, ja ne znam... Ne znam da li statistika... Da Bog da, da Bog da. Da, kad ćete doći inspicijent da mi da... Evo, sad ćemo da ga zovemo. Srpska verba neko šta, bilo zna. Dragane, Đurišiću! E, ajde, slušaj, ti kažem, ovo je moj poslovođa, čuveni Dragan Đurišić. Servis Karamela. Servis Karamela, da bome. Nije volonter, mi imamo malo radnika, nemamo para da ih platimo i nađemo nešto neka radi. Prvo ga tamo zatvorite malo u kavez, slikajte ga. Da, malo da me vide ljudi. Da. Da budem atrakcija u Zoološkom vrtu. I prvo malo metlicu, pa onda ne može, on će da hrani životinje. Ne može tako. Pa onda ću da perem zube žirafi, pa... Da. Pa dobro, može da presvuče neko mladunče i tako. E da, može majmuna. Da. Da ga prepovijem. Da ga prepovijem. Da ne gubimo vrijeme, nego da krenemo. I da podaj majmunicu, da. Pazi, nemoj da uleti u čeljusti nekog lava ili, ne znam, neke... Lavovi mene obožavaju. Neke zveri, a? Pa lavovi mene obožavaju, znaju da sam lav. Jel' tako? Da. Srpska verba neko šta, bilo zna. Gledam sam. Šta radiš ovde? Jasna babić. Ama čoveče, bođiš. Here for you. Šta se desilo s tobom? Ništa se nije desilo, nisam bio dobar, pa me Vuk Bojović smestio u kaveš. Čekaj da probam da pođeš na tebe nekako. Uđi slobodno. Jao, majko, si gladan. Uđi slobodno. Jesi gladan, čoveče? Gladan sam. Pa što radiš? Kako si? Pa ništa, evo, šta? Evo, šeta se malo. Srpska verba neko šta, bilo zna. Nova životinja u Zološkom vrtu. Evo, izvolite, pogledajte ovaj gospodina. Možete i da se slikate sa njime, ako hoćete. Nova životinja u Zološkom vrtu. Hoćeš kod mene? Udi kadarina, gospodina. Vučeće, bude moja ulica. Kako je ova zebra lepa, majke mi. Ću kući da pobacam one animal printove, ne znam morat kući. Tu lepo da mi očistiš. Dobro. Tu, evo sada ću ti hranu sada. Drži. Pa se pazi da nekli tamo. Dođite. Kako? Da, sad ću ide. Ali crni. Crni mi se više sviđa. Moću da ih da hranim. Na pešu. Spasiću.
šta je ovo? Muska! Evo. Vidi kornjače. Ja sam njega na čutku kao. Njega? A gde onaj što je bio u Cecinom spotu? Nije monotonija što me noće subija. Alo, čuješ li? Ma kak, ne možda me prepazi, ne. Nisam se presavuko, nemam periku. Koliko je visoka. Žare! Gde ti perika? Evo. Ja. Servis Gravella, neko što...